Sve je bilo spremno za drugi dan polaganja završnog testa iz matematike, a onda je Ministarstvo prosvete saopštilo da se ono odlaže za četvrtak 20. jun. Osmake je ta vest sačekala na hodnicima škola, budući da su još rano jutros došli kako bi se na vreme spremili za polaganje jednog od najvažnijeg testa. Tako je bilo i osnovnoj školi Svetozar Marković u kojoj su osmaci tu informaciju dobili pred samo polaganje, što ih je sve obradovalo. Deca uvek vole da se nešto odloži ili pomeri, uvek nedostaje taj jedan dan, tako da se nadamo da će ga iskoristiti. Mi smo sve bili pripremili i počeli da prosto da ide i pusti i već napravili organizaciju za polaganje za današnji dan i onda smo dobili obaveštenje da se test iz matematike pomera za četvrtak u isto vreme od 9 do 11. Ministar prosvete Mladen Šarčević kaže da su Zavod za unapređivanje kvaliteta obrazovanja i Ministarstvo prosvete dobro uradili svoj posao, ali da je problem nastao negde na terenu. Također dodaje da je neko otvorio rezervnu kesu sa testovima i prodao test iz matematike, kao i da se ne zna kako i gde se to dogodilo, ali da će to utvrditi policija. U međuvremenu đaci su dobili jedan dan više, što im neće mnogo značiti, dodaje direktorka osnovne škole Svetozar Marković Ivana Orolicki, ali kako kaže, mogu da iskoriste da se podsete nekih stvari. Jedan dan opet jeste nešto što znači, ali ne sada da sednu pa da ne znam ni ja šta, ali da ponove možda neke stvari, da urade po neki zadatak, da ostanu u formi, da ih ovo pomeranje ne poremeti. U zvaničnom saopštenju Ministarstva prosvete navodi se da se sve ostale aktivnosti u vezi sa upisom u srednje škole nastavljaju po utvrđenom kalendaru za tekuću školsku godinu, a kako je najavljeno, prijemni ispit iz matematike polagaće u četvrtak 20. juna u istom vremenskom periodu u kojem je prvobitno trebalo, od 9 do 11 sati. Ministar Šarčević zaključuje da je ovo poslednja godina kada ovakav rizik postoji, jer će od sledeće godine sve biti digitalno.